Dobar dan. Ja sam dobio informaciju od neke vaše tu komšike u zgradi. Aha. Da ste imali problem s dimnjakom, da ne možete plaćate i da se navodno dimnjak zapalio. Šta je bilo to? Pa u subotu zapalilo se gore dimnjak, dolazili su vatrogasci. Rekli su da se obavesti komunalno, međutim niko nije obavestio. Rekli su da ne ložimo dok se to ne reši, dok ne dođu s komunalno da pročiste. Treba je upravnik zgrade da zove, međutim ništa nije niko zvao, niti on zvao. Suprug je pokušao da ode tamo da ih obavesti, međutim rekli su da mora upravnik lično onda pozove, da se njim obrati, da dođu da to reše. Za svih ovih koliko danas je peti dan, mi smo se na grejalicu greli, međutim tri sobe je nemoguće da se zagreju. Imate decu dosta? Pet deti da imamo, da. Da su živjela. Mnogo je bilo hladno, znači ovih pet dana. Jeste. Mnogo. A vi ste otkazali toplane? Da, gazdarica pre nego da se mi doselimo pre dve godine je otkazala, znači grejanje nema. Ona je otkazala? Da, da. Gazdarica? Da. I vi se grejete na drvu? Da, da. Niko sem nas znači ne loži, da, tu nije čišćeno 40. I dimnjak se gore zapalio, ali vi ste dobili od toplane, imate potvrdu da možete da... Da, gazdarica je rekla da znači stanje pogodan da se loži, nije tu nikakvih problema bilo. Da. Međutim, upravnik nije zvao komunalno tamo da dođe do čiste za svih ovih koliko 5 dana, eto tako. Tek jutro su došli i očistili. Aha, reci mi, ja sam dobio od neke vaše komšike tu informaciju da je navodno upravnik teo da nalog da vas isteraju iz stana. Je li to tačno? Ne, mislim da nije upravnik. Umeđu vremenu, juče mi je gazdarica poslala kao otkazni, imam papir, mogu da pokažem. Aha. Kao da raskinem ugovor, jer su nju zvali odavde stanari, rekli su kao da imaju problema. Znači nije upravnik nego stanari? Da, da. Nju su zvali i ona me juče poslala kao otkazni ugovor, da otkažemo, znači pa sad ako se sreda odnosi i ovo sve što je bilo, jer nju su zvali, uznemiravali, ona je stara žena 80 godina. Ja sam zvao upravnika, Zorana Golubovića, čovek mi je rekao da on apsolutno nije insistirao i nema pravo da vas istera. On nema pravo, ne znam ko je, sigurno je nema. Ali je rekao da je gazdarica, to što kažete i vi, da je gazdarica dala otkazni rok. Međutim, umeđu vremenu upravnik je završio posao, da znate. Ljudi iz komunalca su jutro valjda došli. Jeste jutro, ali juče je i suprug bio u komunalu. Aha. Jer suprug više nije mogao da ćuti i da trpi, jer do juče niko ništa nije reagovao. Da. A drva imate? Da, da, drva imamo. Gde ih čuvate sad u podrumu? Na terasu su, ali u selo, gore suprug ide pa nabavi pa donese ovamo. Da.